to je ljudi proizvano na pravilu neko... Neko... Da, ljudi oni što je neki tu. Ogovaramo da ne možeš da se snađeš po brdima. Snađu, vrat, ja sam pobegao s konjem. Ne bih vada se vrat... O, le, ti si lutko. Slušaj. Da ima ti. I ko je predviđao da daje izjeti? Znam, ko ne bi znao, Zoran Gajić. Dobro vas. Jesi ti? Ne, zato što... Dobro, dobro, dobro. Mihajlo Nikolić. A mora? Mora. Gulići će ova porodica koja će biti korisnik ovog standardnog prostora. Boro, da uživate. To mi je. Može ovako. Meni je možda ova praktičnija. Evo, može tako. Može, evo. Ključ je vaš. Hvala. I da djeca budu zdrava, dobro da uče i zajedno sa vama. Da se bave sport. Se bave sport. Naravno. Ne igraju odboj, ne boj sportu, mod. Može, evo. Ajde prvo vi da uđete kuće. Svetske federacije. Evo vama. Mogu sam vam tako. Vama ključ. Ko je si umolika? Da deca lepo žive. Hvala. I da ste vi sve smiši. I da ih vi još bolje pratite. Hvala. Vi ćete da uzmete i da ponesete lopti za decu. Spakovat ćemo to da ne može tako... Hvala. Hvala. Danas mi je najsrećnija. Da imam deca sobu i dobu glavu. Tako, poštivi Lučani zauvek. Bila mi je potuška u stoj. Muž mi je umro, znači samo hrana lažna. Svaki čas. Ali nije bilo... Hvala. Znaš, samo deca žive. Ja sam ne Nataša. A ja to i jedna. Drago mi. Svetska odbojkaška organizacija i predstavnici... Zabežana. Ambasade. Da, se prvo na to, ali još zdravo. Sve najbolje, tako dobro. Da budete živi i zdravi i da u ovoj lepoj kući nastavite da... Gajite svoj put.
Kaj može nabrati druge prostorice? Dve sobice, nije mnogo, ali... A po želju. Znači, deca žive i zdrava, dobro uče. Sve je. Hvala vam. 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 Hvala vam.